put za... Evo, ja sam ti donao ovaj kesa od gradske uprave. Da, hvala puno što ste mi doneli. Donao sam ti kalendar. Tu imaš dosta toga, imaš sokove, možeš da izvadiš, imaš... Hvala puno. Imaš voće. To ti je hleb. Hvala, ja vidim kiwi i kiwi obožavam. Kiwi, ej. To sam ja kupio za mene, pola sam odvojio od tebi, pola za sebi. Mandarine imaš i to. E sad tu ima nešto što će da te malo vrati u prošlost, namerno sam to hteo. To je, ja volim žito i... Žito, to sam jeo. Kad sam bio sportista i vežbao u teretani, pošto ovako žito sa kvicama ima puno proteina. Ja sam to jeo po, ja mislim, rastvorim u mleko, stavim šećer, majka... E pa evo imaš tu. I onda, pa ja mislim da sam jeo to mnogo. E sada vidiš, ima tu još jedno iznenađenje koje će te vratiti na neko vreme roditelja i... Da, punjena paprika. Punjenu papriku. Je, nisam, i, još je vruća, ali... Pa malo posporučujem. Dobro, i domaće kobasi imaš. Da, hvala puno. Da. Hvala puno. E pa to je to. Hvalite se gospodi Jani. Dobro, vi ste u kontaktu na Facebooku. Jesmo. Da. Jesmo. Ti imaš frižider, gde ovo stavljaš? E, sad imam frižider, a uključivo se ga ne radi. Jel ne radi? Pa što mi nisi rekao da... Ba, ja sam mislio da radi. Ja radio je ranije, a ranije je bilo pre 6 godina kad sam... Pre 6, 8 godina kad sam bio ovde. Pa ti stavio ovo negde gde je hladnije malo, ali evo ti za večeru, za užinu. Pa to ću ja da pojedem, nego otvorio se meni apetit. Ja jedem, odlično. Pa jedem. Ja ovoliko stomak nisam imao uopšte.